ja mu kažem ovako, kaži ti meni kako je bilo. Stvarno, a onda ćemo zajedno da lažemo ako treba. I da vidimo od čega treba da se plašimo i na čemu treba da insistiramo. To jeste suština priče našeg zanata. Šta znači to onda ćemo zajedno da lažemo ako treba? Pa mislim da lažemo, nećemo da lažemo, prećutat ćemo. Znate, laž su dve stvari. Ja nikada, tvrdim da nikada, nisam slagao u sudu, u domaćem. U Hagu sam užasan, ali ovde nisam. Ali sam prećutao. Po hrišćanstvu, vi ste se ogrešili i čutanjem, ne samo ne govorenjem. E, prema tome, da sam prećutao stvari koje sam znao, znači lagao sam. Prema tome, ja jesam lagao. Ali čutanjem. Nikad nisam doveo lažnog svedoka da sam podmetao dokumenta i da sam se bilo čime bavio, što nije dostojno jednog advokata.